Obuhvatnu emisiju. Pričat ćemo o samom programu brzog čitanja i mudrog učenja, o autorima programa, rećemo par reći o promotivnim predavanjima i kako kod nas mogu da dođu da posete našu neku radionicu i da vide da li je to za njih deca, a i roditelji. Pričat ćemo o uzrastu, u kom uzrastu je najbolje krenuti sa tehnikama brzog učenja, šta je uslov ili ulaznica, to je kupovina pribora za naš kurs i o samim tehnikama učenja. U školi brzo čitanje i mudrog učenja imamo programe Uzlet od prvog koraka brzo čitanje i mudro učenje. E sad, Uzlet to je program koji je namenjen prvenstveno predškolskoj deci, deca koja tek treba da krenu u prvi razred i tu se polako pripremaju za osnovnu školu. Imamo drugi kurs koji nosi naziv simbolično od prvog koraka. Tu je prvenstveno fokus dat na reedukaciji psihomotorike, dakle naš fokus je prvenstveno na samim tehnikama koje direktno koreliraju sa pisanjem, sa veštinom čitanja i sa veštinom računanja. Sljedeći kurs je kurs brzog čitanja i mudrog učenja junior. To je za decu koja su naučila već da čitaju, pa polako već prepoznajući slova mogu da krenu na naše tehnikice munja i neke druge tehnike. I imamo glavni naš kurs, a to je kurs brzog čitanja i mudrog učenja. On je namenjen deci od petog razreda pa naviše. Njega pohađaju i srednjoškolci, i studenti, i, da kažem, odrasle osobe. Imali smo više puta da nam na kurs brzog čitanja i mudrog učenja dođu advokati, poslovni ljudi, menadžeri koji žele da unaprede svoje veštine učenja i percipiranja i pridruži se tom kursu. Postoji još jedan program koji je, da kažem, kada ste završili sve ove naše programe ili bar završili zadnji program, postoji klub mudrog učenja, a to je za decu koja već poznaju tehnike učenja, da dolaze kod nas na treninge, odnosno na kondicione treninge svog brzog čitanja i mudrog učenja. Što se tiče samih tehnika brzog čitanja i mudrog učenja, prvenstveno imamo tehnike kroz koje aktiviramo obe hemisfere mozga. To je upotreba funkcija leve logičko-racionalne hemisfere i desne kreativne i mi upravo gledamo da što više te funkcije desne uspavane hemisfere aktiviramo kroz naše tehnike. E sad, koje su to konkretno tehnike? Postoje tehnike mapiranja ili tehnike asocijativnih mapa i one su u stvari način na koji mi vizualno pravimo nekakve šeme i pokušavamo da aktiviramo što više funkcija mozga, za razliku od klasičnog beleženja, zato da nacrta jedna beležnica, za razliku od klasičnog beleženja gde mi pišemo jedno ispod drugo, kod mapa po definiciji moramo da crtamo nešto u centru, a onda radijalno da granamo na sve strane, kao što je recimo ovde jedna mapa pred nama. Onda učimo decu kod samog čitanja kako da ubrzaju proces čitanja, znači da krate vreme kod čitanja, a da imaju bolje razumevanje, što ovako zvuči neverovatno, a i u praksi je realno. Učimo decu tehnikama super pamćenja, odnosno kako da koriste tehnike uz pomoć kojih mogu da pamte liste, lekcije, mogu da pamte informacije koje im trebaju za neku pripremu, za neku prezentaciju poput ove i mnogo, da kažem, sijaset tih tehnika koji olakšavaju život i posao. Učimo tehnike prezentovanja, ili što bi rekli braća Hrvati, prezentiranja, gde vi uz pomoć jedne mape, a koristit će se tehnikom prezentiranja, možete da poboljšate slušaocu da ima veću pažnju i da kažem u tih pola sata da vas odlično proprati, da može to da sam ponovi i da koristi vremenom to što ste vi njemu prezentovali. Te tehnike prezentovanja su jako korisne, naročito u kombinaciji sa asocijativnim mapama i kao, da kažem, ceo kurs u celini, imamo tehniku mudrog učenja, to je kako se primaju informacije, kako razumeti informacije, kako ih popamtiti, skladištiti i kasnije upotrebljavati. Autori programa brzog čitanja i mudrog učenja su Časlav Mančić, master franšizer, i njegova supruga Mirjana Poljaković. Inače, Časlava Mančića sam upoznao 2002. godine kad sam bio na tom seminaru i da bi kasnije, da kažem, mnogo godina kasnije, on meni postao direktor. Časlav je ovako harizmatičan čovjek koji je meni privukao pažnju još 2002. godine kada
sam ja shvatio da sam na izvoru znanja i da ono što čovek poseduje kao kvalitet je da on pravi instruktore. Ja sam mislio da stvarno od nekih ljudi treba samo, da kažem, neku grupu ljudi slušati i samo se od njih uči. Međutim, Časlav mi je razbio tu predrasudu i upravo napravio mnogo Časlava, odnosno napravio da svako može da poseduje znanje koje on ima i nesebično ga deli. Mirjana Poljaković je njegova supruga, inače defektolog, i ona je idejni tvorac kursa od prvog koraka i uzleta. Inače, ona se takođe bavi psihomotorikom, odnosno grafomotorikom, i mi smo imali kod nje takođe instrukcije kako da ceo kurs namenjen deci od prvog koraka i uzlet prođemo i kako da decu usmerimo. Postoji korelacija direktna sa prstićima, i, odnosno da kažem, sa grafomotorikom i sa veštinom čitanja i sa veštinom pisanja. Tako da, recimo, kad dođu deca kod nas na kurs, mi ih odmah teramo da hvataju kineskim štapićima. Nije slučajno što kineska deca još od malih nogu postaju super inteligentna. E, onda mi hoćemo naše Srbe da budu super inteligentni, pa ih od malih nogu teramo da hvataju tim štapićima, kineskim štapićima, i da hvataju neke krpice, neke kockice, neke žetončiće, neka slovca, i da tu polako razvijaju svoju motoriku. Kažem, opet ponavljam, to direktno korelira sa veštinom čitanja i nije slučajno što neka deca su talentovanija, primjer ona koja svira u klavir ili ona koja crtaju. Sad je tendencija da sva deca koriste što više mobilni telefon. Mi hoćemo da ponovo vratimo olovku da bude glavna stvar. Što se tiče samog pribora za kurs brzog čitanja i mudrog učenja, to je ujedno i ulaznica za kurs. Potrebna je kupovina pribora, a to je torbica u kojoj se nalaze priručnik, udžbenici, radna sveska i vežbanka. Takođe, unutra se nalazi sam pribor za brzo čitanje, štapić za tehnike brzog čitanja, određeni kartončići, komplet bojici. Dakle, da biste pohađali kurs brzog čitanja i mudrog učenja, potrebno je da najpre kupite, da kažemo, u torbicu pribora, i ona je nama ulaznica za sam kurs. Inače, u samim tim priručnicima imate dosta informacija, maltene svako može koristiti taj priručnike da trenira, vežba i da usavršava svoju veštinu brzog čitanja, a dovoljno je da prođe šestomesečnu obuku da on može samostalno da koristi tehnike koje savlada na kursu. Što se tiče promotivnih predavanja, mi organizujemo demo radionice, a to su radionice koje su potpuno besplatne. Znači, dođite sa svojom decom da vidite kako radimo brzo čitanje, kako radimo naš prvi kurs uzleta ili od prvog koraka, i organizujemo testiranja. Mi deci i roditeljima sugerišemo da to nije nikakav test, da oni, ne znam, da se ne uplaše da je u pitanju provera njihove inteligencije pa da zapale odatle, nego imamo test na osnovu koga dijagnostifikujemo trenutno stanje kod deteta, tipa da li je proces laterizacije u toku ili koja je dominantna hemisfera mozga, leva ili desna, kroz specifične tehnike, odnosno mi imamo agendu po kojoj to radimo. Deca kad dođu kod nas na to promotivno predavanje, jako brzo se odlučuju da upišu kurs, jer to im toliko bude zabavno, interesantno, samo kažu, mama, tato, hoćemo još. Što se tiče brzo čitanje mudrog učenja, mi zaista tu prvu promo radionicu ujedno zovemo real ili prva realna radionica. Dakle, mi bukvalno im dajemo prvu radionicu gratis, besplatno, koja je jedna od 24 u nizu naše kurse. Dakle, kad dođu kod nas na promotivno besplatno prodavanje, oni su dobili prvu besplatnu radionicu koja je u okviru kursa. Znači, otvaramo apsolutno vrata škole brzog čitanja i mudrog učenja i demonstriramo im šta rade uspavane funkcije naše desne polovine mozga, nakon čega se one jako brzo odlučuju da krenu naše kurseve. Što se samog uzrasta tiče, kod nas prvenstveno dolaze predškolci, prvaci, petaci, srednjoškolci, studenti i poslovni ljudi. Što se tiče predškolaca, deca mogu da dođu na kurs uzleta već kad su sa nekih 5-6 godina. Dakle, to je neka predigra, odnosno predveština, gde oni mogu da polako, spremno dočekaju prvi razred. Dakle, imaju predveštine čitanja, predveštine pisanja, predveštine računanja i polako se uvode u te tokove. Onda imamo same prvake, za njih je namenjen kurs od prvog koraka i tu deca upravo vežbaju onu grafomotoriku. Kako krene nastava u osnovnoj školi i čim krenu sa prvim slovima, polako dobiju
posebnu tehniku, odnosno vežbicu kod nas koja se zove munjice. Svrha munja je da u deliću sekunde, odnosno u par milisekundi, zablicne tekst i dete treba da ga, što se kaže, ćapi, da ga uhvati i da pokuša da zapiše to što je videlo. Dakle, prvaci već dolaze sa potajnom namerom da odmah počnu brzo da čitaju. Mada, to je kod njih predveština brzog čitanja. Onda, petaci, oni su već, da kažem, savladali od drugog razreda da mogu lepo da čitaju, a već imaju poprilično muka sa matematikom i sa nekim drugim predmetima, već se polako javlja potreba za asocijativnim mapama i za nekim od tehnika učenja, kao i za samom organizacijom procesa učenja. Srednjoškolci, tu su najriskantnija grupa, to su deca koja, ako su bila dobra u osnovnoj školi, pa ne znam, budu prva, druga godina srednje škole, onda kad oni dođe, oni misle da sve znaju. E sad, sa njima treba pažljivo raditi, to su deca koja su jako pametna i koja mnogo više imaju informacija nego, da kažem, naša generalna ciljna grupa, ali ako oni uklavire, kao što sam ja u četvrtoj godini srednje škole uklavirio da mi trebaju mape, od njih se kasnije rađuju instruktori i da kažem, mnogo, mnogo zanimljiva deca. Što se tiče studenta, svaki student ima potrebnu nameru da položi što pre ispit, da ne bi jurio oktobar 1, oktobar 2, oni svi dolaze da neku knjigu od 200 stranica ili knjigu od 500 stranica ili neki svoj ispit ili skriptu što brže savladaju, memorišu, kako bi mogli da, ne znam, daju godinu o roku, upisali, upali na budžet i šta već. A sam Časla Mačić je otkrio jednu novu tehniku pamćenja definicije i pamćenja lekcija i to isto je podelio sa nama, tako da smo i to instalirali i integrisali u sam naš kurs učenja. Što se tiče poslovnih ljudi, kod mene su na kursu u Leskovcu bili advokati, bile su učiteljice, bile su prosvetne radnice ili nastavnice i imam jako lepo iskustvo sa njima. Takođe su bili menadžeri, human resource manager, jedan je bio, i on je jako zadovoljan i dan danas primenjuje tehnike koje je savladao i kaže da mu to unapredilo poslovanje i uopšte stvorilo mu sliku celine posla kojim se bavi. Samim tim je shvatio da do sad to nikako nije mogao da vidi dok nije došao naš kurs. Tako da, uzrast je deca od predškolskog do zrelih ljudi su naša ciljna grupa i naši česti gosti. Svake noći na grani mi sova, a rešenje blika mojih škola ova. Škola brzog čitanja i mudrog učenja, za sva vaša pitanja i više nema mučenja. Škola brzog čitanja i mudrog učenja, za sva vaša pitanja.